Evo ovako glasi taj citat. Otuda ne treba dozvoliti da se pojavi neki učitelj koji će se najednom založiti da se uvede obavezno školovanje za pokorene narode. Znanje Rusa, Ukrajinaca, Kirgiza i drugih da čitaju i pišu može samo da nam škodi. Ono bi omogućilo onima sa bistrom pameću da steknu određeno znanje o istoriji i time da dođu do političkih ideja koje bi se na neki način opet mogle usmeriti protiv nas. Mnogo je bolje da se u svakom selu postavi radio razglas da bi se ljudima na ovaj način saopštile novosti i ponudili zabavni sadržaj, nego ih osposobiti da steknu sopstvena politička, naučna i druga znanja. Ne smije se isto tako desiti da se pokornim narodima u radio emisijama govori o njihovoj istoriji, već im se pre putem radio stanice mora prenositi muzika i to što više muzike. Jer zabavna muzika unapređuje radni elan. Šta mislite, ili ovo Boris Tadić rekao, ili George Bush? To je Hitler iz... Prejake su paralele. To je Hitler iz... Ne, ja kažem, to je, poštovani prijatelju, logika vladanja. Znači, mnogo je bolje da se u svakom selu postoji radio razglas, da bi se ljudima na ovaj način saopštili novosti i ponudili zabavni sadržaj. Šta rade današnje televizije? Šta rade današnje televizije? Nego ih osposobiti da steknu sopstvena politička, naučna i druga znanja. Gospodin Adolf Hitler je to usmerio na Slovene 1942. godine. To su njegove reči. Tom logikom se vodi gospodin Koštunica, gospodin Tadić, gospodin Bush, gospodin Blair i tako dalje. Da ne steknu sopstvenu političku, naučna i druga znanja. Ja preterujem sad, jel? I sad Hitler je bio manijak, a svi ovi ostali su Blairovi, Bushovi i tako dalje, oni su velike demokrate. Nije Hitler bio manijak. On je primenjivao istu strategiju koju danas primenjuju koristeći zabavu za mase i tako dalje, da ne bi ljudi stekli sopstvena politička, naučna i druga znanja. To je poenta cele priče. I zato 99% programa na televizijama je zabavnog karaktera. I oni ne žele da imaju ljude koji će da razlažu racionalne i kritičke stvari. Jer rekao sam, stvari se odvijaju psihološke rane. Treba uništiti ljude kao umna bića, kao slobodarska bića i napraviti od njih idiote koji će raditi za bedne pare i koji se neće buniti, koji će juriti da gledaju neku idiotsku seriju i koji će se poistovećivati sa nekim Kolumbom ili sa nekom Esmeraldom i živeti virtualne živote. Ili sa Terminatorom i tako dalje, što se sve veći broj, sa nekim drogiranim idiotima. Kad bi se vi danas, Bojane, tražili od mladih ljudi da se pojave na Trgu Slobode u Novom Sadu ili na Trgu Republike u Beogradu i rekli im sledeće: dođite, vašim učestvom doprinećete da svet ne bude uništen, da opstanete. Koliko bi tih mladih ljudi došlo? Ja vam kažem, možda 50 ne bi došlo. Ako neke drogirane idiote koji se do pola gola skidaju i imaju kosu do papaka dole, dovedete na trg ovde, doći će na hiljade i hiljade mladih ljudi. To je poenta cele priče. Jer ti mladi ljudi su zapravo degenerisani načinom života, a izgubili su poverenje da sami mogu nešto da učine u društvenoj radi. Oni su zapravo osakaćeni. Mi govorimo o mladim ljudima koji nemaju jednu nogu, a uskoro neće imati obe noge. Samo zato da bi jedna banda kapitalista mogla da pljačka naš narod, da nas biološki uništava, jer mi ćemo nestati za 15 do 20 godina, znači nešto ćemo da nam kida delove teritorije i da sa tim trguje da bi njihova deca dobile od Soroša stipendije ili da bi dobili Coca-Colu i sendvič u američkoj ambasadi i mogli ljudi sutra za Ameriku. Oni prodaju nas kao narod i prodaju našu decu i našu teritoriju da bi sebi pravili profit. To se zapravo danas dešava u vladajućoj političkoj ravni. U vladajućoj političkoj ravni.